Ja sad ovde govorim u ime platforme za održivi razvoj koju podržavaju Švajcarska i Nemačka država, a dolazimo iz Beograda, ali nam je zapravo cilj da skrenemo pažnju i da pomognemo i podržimo i sve snage činjenicu da je održivi razvoj za ljude, one koji stanuju, žive, kojima je stalo do svog mesta, koji razumeju svoje potrebe, koji razumeju i vode svoje privredne organizacije i obezbeđuju svoje živote. Oni su ti koji moraju da odlučuju o svom razvoju da bi on bio održiv, da bi odgovorio njihovim potrebama, ali ne mogu to da rade sami. Opštine, okruzi, to su administrativne podele. A kako će se razvijati, kako će najbolje da se postignu oni rezultati koji trebaju ljudima koji ovde žive, mora da se dogovara i na širim, u širim, da tako kažemo, krugovima. I dolazimo ovde da čujemo kako najbolje da se radi ta razmena, da damo možda po neku ideju i da ponudimo podršku, a nikako da nekome kažemo šta da radi. Ključni faktor održivog razvoja je zaista da se slušaju oni za koje se radi razvoj i sa kojima se radi razvoj. Svaka sredina ima drugačije uslove i o tome ćemo mi danas malo to da ilustrujemo kroz nekoliko brojki, kroz neke konceptualne organizacije, ali mi ne možemo umesto vas da to kažemo, odnosno umesto naših sagovornika koji će danas biti ovde. Dijalog i dogovor su neophodni, a onda je zaista potrebna jedna stabilnost institucija da bi ti dogovori trajali, da ne bi počinjali dogovaranje svaki put iznova. I to je jedna od dobrih osobina u Pirotu, nam se čini da takva jedna stabilnost postoji. Mi smo tu da u stvari mobilišemo, skrećemo pažnju, da kažemo da postoji cela jedna međunarodna zajednica, ciljevi održivog razvoja su Ujedinjene nacije, dogovorile, znači to je 200 zemalja, uključujući Srbiju, su potpisali da nam je to cilj. Održivost ima tu ljudsku perspektivu, finansijsku, odnosno, da kažemo, prihodi, zarade, ali i održanje životne sredine. I to je jedan globalni dogovor, mi radimo za to da se on sprovodi.